te radove oni moraju da, oni, to je običaj, da pušte ovde, da ostave, i s tim radovima, skulpturama i ostalim stvarima ćemo da ukrasimo tu relaciju između Knjaževca i Belogradčinka. Nećemo biti prvi, ali ćemo biti originalni i za naš Balkan ćemo biti i prvi i da budemo ponos i mi opštine Knjaževca i vi opštine Belogradčik, i želimo da svi kod nas dođu iz drugih krajeva da vide kako smo mi uspeli i da uzimaju recept. Kao što sada u Limije dolaze. U Limije nema država na svetu koja ima mogućnosti da putuje, da nisu ljudi bili iz tih država u Limiji. Od Australije do Kanade. Dobar deo prođe i pored moje radionice, pored moga ateljeja. Upoznaju se sa privatnom proizvodnjom keramike, upoznaju se sa procesom koji je dosta težak. Sve što se radi od keramike, od sirove gline, potrebno je 7 dana da dođe do kraja, do konačnog predmeta. Ali kad sve vide kako se to radi, kad im ja objasnim, pokažem oblikovanje, onda oni se lakše odlučuju da kupuju gore u prodavnici koja nije moja, koja je gazdina, ali ja radim za njega, jer mi je on omogućio sve da koristim besplatno. I prostorije, i hranu, struju samo plaćam. Ali to je velika stvar za nekog koji dođe sa strane da bude tako pogošćen, mislim, prihvaćen. To mi nigde drugde u Sloveniji ne bi napravili. Iako su Slovenci i promućurni i ovo. Taj gazda ima daleku viziju. Čak nam se i programi slažu, jer ćemo u tom selu prvi da napravimo prvu fabriku stakla i prvu fabriku keramike. Pa će oni još brže da idu napred. E, to sam želeo da vam se, kažem, najpre pohvalim, a potom i kažem nekakve svoje namere, svoje želje, a vlada i gospodin Cankov kroz svoje programe će da me uključe gde god mogu da pomognem, gde god se uklapam, gde god mogu da budem od koristi. Imam nameru da naredne godine počnemo u centru sveta izgradnju rondoa, najpre zemljne radove, a one tamo godine i izgradnju simbola šipka koji će biti u tom kružnom toku. I to bi bio početak izgradnje sveta. Mi ne želimo kao Hrvati da kažemo pre 600 godina se na tom mestu kapljica vode pretvorila u kapljicu krvi. Pa po verskoj liniji su proglasili centar sveta, tamo jedno malo mesto, trenutno ne mogu da setim. Ludbreg. Ako pišete Ludbreg, bit će njihov centar sveta. Ali to se desilo po toj osnovi. I taj sveštenik nije to smeo odmah da kaže, nego kad je umro, posle su to kao proneli vest. Može da bude tačno, može i da ne. Ja želim da naš centar sveta bude, da ga mi gradimo svi. Jer centar sveta je tamo gde žive ljudi, to je definicija. Kod nas ljudi nema, odlaze ovo ono, ali mi hoćemo da stanemo, da stopiramo to, taj trend. I hoćemo da okrenemo to kao što Slovenci rade i kao što je u Sloveniji. Tamo je pritisak na sela, život u selu, a nije pritisak na gradove. Kao i kod nas, pritisak na gradove. Kada se sukobe Slovenci i Hrvati, oni kažu, gledajte kakav je naš Zagreb, kakva je vaša Ljubljana. A Slovenci kažu, mi gradimo sela, mi ne gradimo Ljubljanu. I njihova sela imaju staze biciklističke, imaju pešačke staze, imaju lepe puteve.
i razvijaju sela i svi su bogatiji na selu i mnogo se lepše živi na selu i svi su sa sela išli više puta u operu nego oni iz grada. Sednu u auto i fić, Maribor, Ljubljana, opera, pozorište, mnogo više putuju jer imaju para. Nas ljudi sa sela idu po 3-4 puta na more preko godine. Taj trend ja želim lično da uvedemo kod nas, ne mora po celoj Srbiji, mi da napravimo ovde, na našem potezu, pa neka gledaju kako ostali, kako se, kako smo mi uspeli. Meni takođe zavide što sam ja uspeo. I uspeo sam. Ja sam jedan od 6 dizajnera na svetu za staklo. Catherine de Souza iz Amerike, Paloma Picasso iz Francuske, Hiroshi Mukai iz Japana, Pierre iz Francuske, također i Toplica Ignjatović iz Balkana, iz Jugoslavije. 2 puta sam bio proglašavan za najboljeg staklara Jugoslavije, a prvi put, 77. godine, za najmlađeg i najboljeg staklara Jugoslavije. Pa kao radnik sam to postigao. A posle sam išao, to mi je pomoglo da dobijem stipendiju Titovu za akademiju. Pa sam imao Titovu stipendiju na akademiji, pa sam imao stipendiju veću nego što su radnici moji imali platu. Ja sam kao radnik otišao na školovanje. Imao sam školu u Zaječaru za likovne talente. Moja učenica iz moje škole je napravila najbolju sliku na svetu. Jelena Ćirić, koja je porasla i već je sada na akademiji. Svetska federacija je raspisala konkurs za najbolje delo koga bi upotrebila za marku, poštansku marku. Mi smo dobili takođe zadatak i bili smo prvi u Jugoslaviji. Nismo bili puno obavešteni kako da će to da ide dalje, ali jedanput sledeće godine već došla informacija iz Pariza, Jugoslavija dobila prvu nagradu. Amerika je dobila drugu nagradu, Rusija treću. Kao u vicu. Jugoslavija prva, Amerika druga, Rusija treća.